Kada baš pričamo o tim manifestacijama, približava nam se festival Minje Subote. Tako je. Minja je, kao što sam i rekla, na neki način moja zvezda vodilja kada je dečija muzika u pitanju, jer me zaista je on i uveo negde u ceo taj film dečije muzike. On je mene zapravo i 1985. doveo muzički tobogan kao devojčicu iz osnovne škole koja je predstavila svoje autorsko delo kod njega na Velikoj Bini. I njemu čast osmislila sam festival zajedno sa mojim drugarima i kolegama iz Dečijeg kulturnog centra Beograd po njegovom imenu Minja Subota, koji će se baviti zapravo promocijom dečjih pesama. Jer okej, zanimljivo je kad deca pevaju pop rock pesme, ali je ono što je deci najpribližnije, to jeste njihove poezija za decu koja ima svoj ritam, svoj edukativni moment i pouku. I zato danas dečje pesme moraju da se rade na moderan način u kompozitorsko-producentskom smislu. Minja Subota festival okuplja male, mlade, talente pevače. Dakle, evo je idealna prilika da kažem direktno u kameru. Još uvek traju prijave za konkurs festivala Minja Subota. Dakle, tragamo za mladim pevačima koji će pevati isključivo dečije pesme. Jedna pesma će biti, to jest morala bi da bude po propozicijama pesma Minja Subota, druga pesma je dečija pesma po izboru. I ovaj festival, Dečiji kulturni centar Beograd, realizuje u saradnji sa Fondacijom Minja Subota i sa Udruženjem nastavnika muzičke kulture Srbije. To je jedan moj, još jedan onako strastveno polje borbe da se izborimo za povratak nastavnika muzičke kulture u niže razrede osnovnih škola, pa čak i u predškolske ustanove, kada je ključno zapravo raditi sa decom na njihovoj ne samo edukaciji, pa rekla bih na kompletnom razvoju, jer muzika i igra i sport su najznačajnije za razvoj deteta od malih nogu. Dečji festival Minja Subota, imate sve podatke na sajtu Dečijeg kulturnog centra Beograd. Dakle, još nije kasno da se prijavite. Deca sa teritorije Kosova i Metohije, regiona i dijaspore mogu slati prijave online. Imamo jedan Viber broj telefona gde oni mogu da pošalju snimke. Tako da svi imaju pristup festivalu. Tako je. I prošle godine imali smo čak 17 laureata. Taj festival zaista pokazuje koliko su deca željna dečjih pesama, samo nemaju prilike da ih pevaju. Sve, kažem, sve više gubimo malo tu bitku sa modernim nekim produkcijama. Deca gledaju nešto što im je dostupno na TikToku, na YouTubeu i prosto moramo se boriti upravo vrativši te dečje pesme i u škole i u dečje domove. Mislim da ćemo malo popraviti situaciju.